Ljudi, jedno veliko obavštenje. Ja sam napravio novi kanal. Zove se SRPSKI jesu ovo dva razmaka? Pro Gamer. Mislim da... Ne, ja nisam taj. Ne, nisam taj. Ja sam... Evo me. Evo, možete pogledati video ako baš želite. Nema zvuka, staćiš, nema mikrofon. A možete ako želite da ga gledate, nema prijavljenih. Baš ću se ja prijaviti. Inače, to je na kompjuteru. I pišite mi u komentarima ako želite Roblox ili neki specijal za 40k. Mislim, ovo je kao neki specijal, da li želite još neki? Da, evo, možete pogledati, evo. Sad će još malo izaći još jedan video, sačekajte da vidim da li se uploade, a da li se izeditovao, pošto sam ga ostavio preko noći. Find the target. What the fuck? Evo ga, okej. Exported file, kako da izađem? Samo ću ovo spustiti. Evo, sad vi to možete da gledate ako želite baš. Ja vam malo okrećem, nema veze i evo sad ću upravo da vam postavim, ako želite da se uverite, ubacit ću vam jedan deo u kameru. Samo kad meni ne bi ispadao telefon. Tu bi bilo još bolje i niste povezani kao i obično. I da, ljudi, samo posjetite taj kanal, jako bi mi značilo, zato što ću se truditi da snimam neke epizode i ako bi stigli do 10 subscribera do nove godine, bio bi vam jako zahvalan, tako da ako želite radit ću neki specijal. Možda da mi šaljete neke failove, pa da ih ja skratim u jedan video, to ću da radim. Ali to će izaći verovatno negde posle nove godine u januaru, pošto za to trebaš da se mučiš. Tako da, ako me subscribe-ujete, evo sad ćete vidjeti kanal. Ajde internet, ja idem na YouTube. Jel imam to YouTube? Nemam. Sljedeću večerašnju natjecateljicu. What the fuck? 3 prijavljena korisnika. I da, ljudi, subscribe-ajte se na taj kanal da bi uživali, da bi gledali Roblox, da bi gledali... Ko još igrice ima sad? Da bi gledali Warface, Majko.Acome i da bi gledali Zulu, to ne može. I War Thunder, ako želite, snimat ću šta god želite. Tako da, ajde, to bi bilo to od ovog klipa. Vidimo se u sljedećem. Ne zaboravite, subscribe-ujte se na kanal, na IG Hunter, na Srpski Pro Gamer. I da, to bi bilo to od ovog klipa. Vidimo se u sljedećem. Pozdrav!